Emisija sadrži plasiranje proizvoda. Dobro večer. Na početku večerašnje emisije imam potrebu da se zaista javno izvinim rektorki Beogradskog univerziteta Ivanki Popović, profesoru Danijelu Sinaniju, koji su prošle nedelje gostovali u ovoj emisiji, za sve što su doživali od ponedeljka ujutru, za sav pakao kroz koji su prošli, za sve najjezivije optužbe koje su čuli na svoj račun sa nacionalnih frekvencija. Neko bi se možda zapitao zašto bi se ja izvinjavala za nešto za što ni najmanje nisam odgovorna, ali nekako mi savest kaže da neće biti da nisam odgovorna i da neće biti i da vi niste odgovorni. I da svi zajedno nismo odgovorni, da evo 19 godina posle tog čuvenog 5. oktobra išli ni na dnevnom redu pitanje zašto nije bilo 6. oktobra, nego imam utisak da bi mogli svi da se pitamo je li uopšte bilo 5. oktobra. Jer ako je bilo 5. oktobra, kako se to desilo da se 19 godina kasnije sa takvom smelošću, sa takvom ležernošću nacionalne frekvencije upotrebljavaju za najstrašnije napade na nečije porodice, da ponovo istražujemo ko je ovde Albanac, ako nije imali pravo da živi u Beogradu, ako je Albanac, a kamo li da predaje. Kako se to desilo da 19 godina kasnije ponovo se isto najslobodnije i najležernije govori o eliti kao nekakvim antidržavnim, i to citiram, antidržavnim i antisrpskim elementima. Kako je to moguće da se 19 godina kasnije o studentima govori kao nekim drogiranim, plaćenim snagama haosa i bezumlja? Pa jesmo li za to svi odgovorni? I koliko puta ste vi čuli proteklih decenija da u raznim evropskim zemljama postoje primjeri ministara koji su uhvaćeni u tome da su plagirali svoje doktorate. Ali da li ste ikada čuli da je u bilo kojoj od tih zemalja nekom palo na pamet da kaže da su oni koji osporavaju doktorat u stvari antirežimske snage koji napadaju na predsjednika te države? Kako je to moguće da samo u našoj zemlji kad pokušate da utvrdite da li je plagijat nekog ministra, odnosno doktorat nekog ministra plagijat, da se to tumači kao napad na predsjednika države? Koga to treba da brine? Predsjednika države ili celo društvo? Večeras u emisiji Utisak nedelje kandidati za sutrašnje nacionalne frekvencije Stefan Simić. Dobro večer, Stefane. Dobro večer. Dakle, kako da te najmem od početka, u ovom trenutku student Fakulteta političkih nauka, član izvršnog odbora Pokreta slobodnih građana. Tako je. I da, rekla sam da neću to da pomenem, ali student hapšen iz sličnih razloga iz ovih iznajave. Dakle, čovek koga su tabloidi proglasili kao čoveka koji je šutirao policajca. Hvala ti, Stefane, što si došao. Hvala vama na pozivu. Hoćeš da potpišeš ovde da na sobstvenu odgovornost stavljaš glavu na panje? Apsolutno i bez razmišljenja. Ok, Sofija Mandić, hvala Sofija mnogo što ste došli večeras. Sofija Mandić, pravnica, autorka Peščanika i članica Centra za pravosudne istraživanja. Tako je. Sofija, da vam padalo na pamet kad ste dobili ovaj poziv da zaista i vama ponudim da potpišete, da ste spremni da preuzmete sav užas koji može da vas sačeka sutra? Nije mi padalo na pamet da će biti nekako potpisivanja, ali bih bila spremna kao i Stefan da potpišem tu odgovornost, zato što sam ovo večerašnje gostovanje videla kao šansu da kažem možda neke stvari o kojima pišem za neku možda malo manju publiku i da te poruke dođu do
šire publike koja prati ovu emisiju, a da li će to neki drugi upotrebiti ili zloupotrebiti, mislim da je to neka sporedna priča i da mi svi svojim javnim angažmanom, bilo to u Utisku nedelje ili na neki drugi način, rizikujemo, a ja sam taj rizik odavno preuzela. Dobroveče, profesor Miodrag Ivanović, profesor Pravnog fakulteta. Vaš predmet se zove Ustavno pravo, uvod u pravo. Dakle, Miodrag Ivanović je, ako ispravite me, dakle, jedan od ljudi ili jedini čovek koji je pisao tekst proglasa Pravnog fakulteta za podršku protesta 1 od 5 miliona, je li to tačno? Pa recimo nacrt sam napravio, ostali su doterivali. Bilo je to grupno delo, da kažem, oni koji su potpisali. I da vam dodamo još jedan greh, jedan od tri profesora Pravnog fakulteta koji je uložio žalbu Beogradskom univerzitetu sa zahtevom da se ospori odluka naučno-nastavnog veća FON-a da Siniša Mali nije napravio plagijat. Tako je. Da li vi imate svest da ste večeras stavili glavu u torbu? Pa znate kako, ja već dugo po samoj vokaciji univerzitetskog profesora na neki način sam izložen nekom sudu javnosti, tako da, što bi se reklo, službe sigurno imaju dovoljno meni podatak ako neko već želi da se na neki način razračunava. Ne sumnjam da će pokušati, ali pošto ni do sad to nije bilo ono što me je negde sprečavalo ili ograničavalo da javno delujem, ni ovo svakako ne bi bila takva prilika. Tako da nisam razmišljao iskreno, a nemam ni problema sa tim. Mislim, može da se dogodi očigledno da je to neki obrazac, nažalost, koji se ponavlja. Ali videla sam u nekoliko vaših to javnih nastupa i u intervjuima sa vama, videla sam da ste vi nekako fokusirali ceo problem ovog društva da kad se govori o tome i kad vas pitaju da li je ovo autokratsko društvo, da li je ovo diktatura, da li je Vučić diktator, da ste vi ukazali na taj zanimljiv moment da vi mislite da se Vučić zapravo ne služi ni jednom poznatom represivnom merom i da su mediji zapravo njegov jedini alat. Pa ima dakle i tih elemenata nekakvih mekih represivnih mera, ali čini mi se da ono što je karakteristika jeste upravo ta vrsta monopola nad medijskom sferom. Monopola koji u onom delu koji je zapravo važan, interesantan, a to su nacionalne frekvencije, to su dnevne novine koje su dostupne najvećem broju građana koje mogu da daju 20 ili 30 dinara, jel? Za te novine, za te tabloide zapravo. I naravno onda kada se napravi ta distinkcija koju je uveo u naš javni diskurs, kako eto postoji neki drugi mediji, ne znam, Đilasovi ili već čiji drugi, to je zapravo jedna od tih naopakih stvari u koje nas je uveo da se mi sad zapravo gledamo preko plota, jel? I sad mi ovde sedimo kao istomišljenici, vi ne možete napraviti emisiju kakvu hoćete, naravno sa jednom zdravom raspravom o društvenim problemima. Gledaju nas istomišljenici, a istovremeno i ova druga strana baca pogled preko tog plota, kao što i mi bacamo pogled preko plota na te emisije koje se daju na nacionalnim kanalima i sa kojih imate sve te napade. Ali znate što se to meni čini kao, prosto mi se to učinio kao zanimljivo pitanje, i dobro, Sofija, sad mogu to da pitam i vas. Ako se govori da kad postoje zahtevi da se utvrdi da li je Siniša Mali napisao plagijat ili nije, da se to identifikuje sa napadom na predsednika. A da li kada se govori da su zapravo mediji najveća, da je to mesto sa koga Vučić vlada, da li je onda svaka kritika
onoga što se radi na Pinku, na Happy-u, pa možemo sad da nastavimo taj spisak. Čini mi se da je to nekako najotrovnije. Da li je to onda napad na uređivačke politike privatnih televizija ili je to napad zapravo jedini suštinski na Vučića? Da pitam najkonkretnije, da li je moguće da ono što mi čujemo sa nacionalnih frekvencija i napadi koji se, i taj užas koji se sprovodi nad ljudima koji kritikuju ovaj režim, da li su to nezavisne stvari ili to direktno dolazi kao naređenje štaba Srpske napredne stranke? Znate šta, ja mislim da je to ustoličenje vlasti Vučićeve i ta omča koja se i oko medije i oko građana steže tokom godina, počela tom idejom o kontroli medija i o sve, jel, videli smo i tokom godina kako i vaša, ali i neke druge emisije i novinari kako su nestajali sa nacionalnih frekvencija, pa čak i sa nekih kablovskih televizija, jel, su neki, prosto, vrlo jasno su se tokom godina menjale okolnosti i videla se ta pojačana kontrola, ali mislim da je u jednom trenutku se sa medijske kontrole prešlo i na ulicu. Verujem da ćemo o tome imati šansu da pričamo i kasnije. Evo, tu je i Stefan koji je hapšen na kraju krajeva. Tako da mislim da je to možda neka bila neka inicijalna ideja i nešto što svakako krasi, da kažemo, ovaj režim, možda kada pogledamo region ili kada pogledamo Evropu, svakako su oni to usavršili i sigurno se time ponose, jel, tim mehanizmima koje su uspostavili, ali ja mislim da se polako ti mehanizmi šire i na sve druge sfere života i da mi polako gubimo bitku i na drugim mestima u konkretnom životu, dakle ne samo na televiziji, ne samo u štampanim medijima. A kada je u pitanju ovo, da li je to direktno napad na Vučića, pa sve je na kraju, kako vidimo, napad na Vučića. I ako pogledamo situaciju i vidimo koliko je vlasti koncentrisano na tom jednom mestu, dakle mi imamo tu ustavnu normu, odnosno ustavnu zabranu da političke stranke neposredno vrše vlast ili da je potčine sebi, ja mislim da se to nama nesumnjivo odavno dogodilo, dakle i da se neposredno i stranke vrši vlast kada se recimo odluče o tome da li će biti vanrednih izbora ili ne na stranačkom organu, potčinjena je vlast interesima te stranke, dakle imamo jedan i drugi element, ali ja mislim da smo mi čak otišli i korak dalje, ne samo da se radi o interesima i počinjavanju stranci i neposrednom vršenju vlasti, već isključivo njenom predsjedniku. Dakle, tu je čak i stranka sada nekako statira, imamo samo jednu osobu. I kad je situacija takva, onda naravno da je svaka kritika upućena samo njemu. Nema, to je prosto jednačina. I to, vi mislite da je to utisak ili da ima više od utiska u tome da je zapravo urednik, jer govori se ne kao ko ima pravo da kontroliše privatne medije. I privatni mediji imaju pravo na svoju uređivačku politiku i imaju pravo da podržavaju vladu. Ali da li je ovo čemu mi svedočimo to? Da li je to, ono, pa ja mislim da to nema nikakve veze sa onim što je uobičajeno u svetu, da vi imate određene medije koji su recimo provladini. Znate, vi u svakoj državi imate novine za koje možete da kažete to su provladine novine. Ali ovo što se nama dešava nema nikakve veze sa tom odrednicom. Ovde zapravo imate medije koje su stavljene isključivo u funkciju idolopokloničkog odnosa prema vlastima i potpunog šikaniranja opozicije. I u društvu u kojem nemate dovoljan stepen razvijene političke kulture, to prolazi kao najnormalniji obrazac, jer neko nema da objasni građaninu da to nije uloga medije, da to nikada ne može biti uloga medije u demokratskom društvu. Uloga medija u demokratskom društvu pre svega da drži pod kontrolom one koji imaju poluge vlasti. To bi bilo isto kao da, ne znam, sada uprava Zoološkog vrta pusti sve one kozice sa kojima se deca igraju, da njih stavi iza kaveza, a pusti
tigrove da šetaju najnormalnije i da se građani onda koji dođu tu posetioci u Zoološki vrt da se snalaze sa tim tigrovima. To je otprilike tako sada stvari funkcionišu kada imate medije koji nas uveravaju da je važnije da ispituju šta je neko radio pre 5 ili 10 godina dok je vršio vlast, a ne ovaj koji sada vrši vlast. Naravno da je bitno i šta je neko radio pre 5 ili 10 godina, ali vrlo često se događa da ti isti koji to danas pišu nisu imali kuraži da to rade u svojstvu novinara kada su na vlasti bili ti kojima se danas bave. Ako mogu samo kratko da prokomentarišem apropo uređivačke politike, mislim da i privatnog kapitala jel, u medijima. S jedne strane mi imamo javne medijske servise koji imaju neka svoja malo stroža pravila u odnosu na jel, druge sa nacionalnom frekvencijom, ali daleko od toga da druge medije ne obavezuju pravila. Kada pomenemo neke od primjera sa kojima ste vi počeli, da li je neko Albanac ili je ovako, ili izgleda ovako, ili izgleda onako, dakle, zabranjen je govor mržnje u svim medijima, zabranjena je diskriminacija u svim medijima. Dakle, ti mediji, ne možemo prosto njihovo postupanje takvo, pogrešno, kvalifikovati kao uređivačku politiku. Uređivačka politika da li ću odabrati da govorim o ovoj temi ili o onoj temi, ali način na koji ću govoriti o tim temama je jasno omeđen. Dakle, u neku ruku strože za javne servise, ali apsolutno pravila postoji za privatne medije. Nisu njima odrešene ruke da rade šta god hoće. Stefane, mi smo imali, dakle, na početku emisije smo prosto pomenuli poslednje žrtve gostovanja Utisku nedelje, rektorku Beogradskog univerziteta i profesora Sinanija. I, dakle, trebalo je da prođe 6 sati. Emisija je završena u 11. Taj jutarnji program koji ćemo gledati u prednozima je počeo 6 sati kasnije. Ja ne mogu da odolim da ne zamišljam kako je izgledao taj mehanizam, ko je telefonirao, ko je rekao kao sad ono napadni ove i ono i šta se onda dalje. I sad mi možemo svi tako da se junačimo kao što se i vi junačite večeras i da kažemo ma da dobro, ja sam preuzeo tu odgovornost. Ali imali smo slučaj Miše Majića, to u prošloj sezoni, koji je takođe posle gostovanja u ovoj emisiji doživeo 2 dana rasprave u parlamentu, takođe sa nacionalnom frekvencijom i to sa javnog servisa gde su ljudi slušali najstrašnije i što se nastavlja i do dana današnjeg. Vi ste hapšeni. I to je isto jedan od primera toga. Kako? Zašto ste uhapšeni? Prema što govorim, to ja stvarno želim da verujem da sada mi svi ovde smo, da nas predsednik onako baš posmatra, ja verujem, to ne mogu da odolim, da ne pomislim da sam ja sad na ekranu koji on upravo gleda i to je ono što mene raduje i verujem da ga sve ovo što smo mi ovde sada rekli jako nervira i to je još jedna stvar koja me veoma raduje. Tako je, ja sam uhapšen onoga dana kada su bile demonstracije ispred predsedništva. Da bih objasnio građanima. Na uglu kod takozvane Kneza Miloša i Kralja Milana je došlo do koškanja sa policijom gde su oni upotrebili suzavac. U tom trenutku kako sam ja primio suzavac, moram da objasnim, pala je plastična flaša Aqua Vive od litar i po ispred mene. Pošto ja u tom trenutku kako sam primio suzavac krenuo sam da češem oči, krenuli su mi suzavac, ništa nisam vidio kako je palo, to ja sam mislio da je to patron od suzavca. Ja sam ga prosto gurnuo od sebe. Na snimku se jasno vidi kako se ja nakon toga povlačim i govorim ljudima suzavac, suzavac. 2 puta sam to ponovio da bi ljudi znali da ne prilaze. Sat vremena nakon toga telefon počinje nekontrolisano da zvoni, da mi ljudi javljaju da na televiziji Pink, koji ima nacionalnu frekvenciju, gosti u jednoj specijalnoj emisiji koja je napravljena povodom dana pre toga upada u RTS i demonstracije ispred predsedništva, gosti mene vređaju, gde mi je pročitano ime i prezime, da sam student Fakulteta političkih nauka i da me policija traži zbog toga što sam oborio policajca na zemlju i dok je on ležao, ja sam njega šutnuo u glavu. Ja sam gledala taj prilog. Tako je. To je snimila jedna devojka iz organizacije BIRN. Ona je to postavila na svoj Twitter. Televizija Pink je uzela taj snimak, iskoristila, kako idu one vesti dole, oni su jasno stavili da se meni vidi pokret nogu, da ja nešto šutiram. Ne vidi se šta šutiram.
I oni su, naravno, da ne govorim kakve su uvrede korišćene od strane ljudi koji me apsolutno ne poznaju, niti bilo kako mogu da znaju ko sam ja, dakle, lično me ne poznaju. Tu moram da kažem da me je glavni odgovorni urednik jedne poznatih dnevnih novina koja agituje za vlast nazvao ljigom i beogradskom pudlicom. To je on iskoristio u svom govoru, pogotovo kada je voditelj rekao da sam ja student fakulteta političkih nauka. On je rekao, kaže, lepo su ga naučili na fakultetu, a ja ću njemu, pošto sad imam priliku ovde kod vas, da kažem da se mene na mom fakultetu ljudi ne stide. Ja na taj fakultet mogu da odem i danas dani, uzniknute glave, a nisam siguran da on može da dođe zbog svog delovanja na taj fakultet takođe isto uzdignute glave. Nakon toga policija mene hapsi i... Hapsi vas na bazi snimka koji je pušten na Pinku, gde oni pokazuju preko snimka da ste šutirali policajca u glavu. Tako, policija meni pokazuje snimak gde oni baziraju moje hapšenje na apsolutno snimku sa televizije. To se vidi da je preuzet sa televizije Pink. I tek, pošto pre nego što sam uhapšen, ja sam otišao, nisam više bio ispred predsjedništva, ja sam otišao do Knez Mihajlove ulice, sada ne širim priču, kada mi je javljeno, ja sam u tom trenutku dobio od devojke kojom u ovom priliku mogu da se zahvalim, dobio pravi snimak, ona je meni to poslala. Ja sam praktično pripremljen, se vratio ispred predsjedništva očekivajući da ću biti uhapšen. Policija mi je onda privela i ja sam, nakon što sam stigao 29. novembar na taj peti sprat, rekao da ja posjedujem pravi snimak, da nikakvog šutiranja policije u glavu nije bilo. Čak u trenutku kada su građani krenuli ka policiji, da sam ja, vidi se, ima jedna fotografija, da sam ja sa određenim političkim liderima stajao, dakle, branio policiju od građana koji su i dalje nasrtali. Nakon toga policija je promenila slučaj. Dakle, nije više bilo napad na službeno lice, nego je bilo kršenje javnog reda i mira na drzak i bezobziran način. I ja sam na kraju, nakon 10 sati, čini mi se, osuđen na kaznu od 20.000 dinara. I mnogo mi je bitno da ovde pomenem. Ja nisam jedini uhapšen na tim demonstracijama. Dakle, 8 studenata i jedan srednjoškolac je uhapšeno zbog demonstracije i zbog upada u sam RTS. Ja ne znam koja je razlika između bilo koga od nas, studenata i tog jednog srednjoškolca i, na primjer, Dragana Đilasa. Ja ne vidim razliku. Zbog čega? Dragan Đilas je takođe bio, na primjer, stavio sam Dragana Đilasa kao primjer zato što je on jedan od političkih figura koje je najviše napada. Dakle, koja je razlika između ljudi, studenata i srednjoškolca koji su bili u RTS-u i Dragana Đilasa? Svi su isto radili. Sada, ja razmišljam onda zbog čega su baš studenti, zbog čega su na njima pokušali da slome koplje. Očigledno shvataju da ako se studenti probude, mladi ljudi ako se probude, da onda to baš neće ići tako lako kako su oni zamislili. Ali pre nego što odemo da pogledamo predloge, pa sad evo pitam vas sve. Dakle, da li vi možete da razumete kako ide taj mehanizam, dakle ovo što, ok, znači Stefan je šutnuo neku flašu, a onda je neko napravio prilog da je on šutnuo policajca. A ima neki mehanizam, kako, ko javi to u nedelju, u ponoć, odakle ide, kako funkcioniše taj mehanizam? Udri sutra po rektorki, udri sutra po Sinani, udri sutra po Majiću. Gde se to dešava? Pa, iskreno da budem, ne znam gde se dešava. To mi je strano i prosto ne mislim da bi bilo ko normalno mogao na taj način da reaguje i da deluje, ali nisu nepoznate takvi mehanizmi kroz istoriju, tako da kad imate jednu mašineriju koja je na taj način organizovana, kada se svaki povod koristi na način da se pošalje poruka političkom protivniku koji se zapravo tretira kao neprijatelj, onda ne treba da nas čudi što se koriste ti mehanizmi koji vam jasno govore da nemate nikakvu zapravo tu podelu između nekih različitih nosaca vlasti, jer ovde očigledno možete iz bilo kojeg
kancelarije da pozovete, ne znam, policiju, a policija da alarmira tužilaštvo ili da tužilaštvo postupa po nekim političkim napucima i tako dalje. To naprosto nam se to dešava. To je naša tužna realnost. Ajmo na predloge, ja imam sad, pa ću da najavim napred samo svoje pitanje. Dakle, Stefane, ti si izjavio ovih dana da ti zamišljaš da bi jedan razgovor, jedan poziv može da promeni sve i ako bi samo neko pozvao Vučića i rekao daj, okreni RTS, sve bi bilo okej. Jesu. I, ano, verovatno to znači da pozove Happy, da pozove Pink, da bi sve to, ano, bilo okej. Pa da li u tom smislu može da se tumači da i kad su zahtevi opozicije za smenom REM-a ili za smenom RTS-a, da to zaista tamo na vrhu države može da se doživi zaista kao zahtev za smenom Vučića, ako je on taj koji vodi tu uređivačku politiku? Pa to je ono što je Sofija odgovorila. U sistemu u kojem jedan čovjek preuze na sebe sve poluge vlasti, to vam je samo jedna onda logična konsekvenca, da svaki napad na bilo koga ili bilo koji segment vlasti se na kraju doživljava, tretira, interpretira kao napad na Vučića. Jer je to jedina vlast. Pa, ajmo da vidimo zašto, kako je izgledao, dakle, ponedeljak ujutru, prošle nedelje, 7 sati, pošto se završila ova emisija, 3 sata organizovanog programa na televiziji Happy, samo sa jednim ciljem, uništi rektorku, uništi Sinanija, uništi svakog ko je pokušao da kaže nešto o plagijatu malog. Predlog broj 1. Nije kraj i zaustavite se sa uzdisanjem i strpite se. Ima je broj 2 koji je još odvratniji. I sad oni su moralne sudije koje sude sposobnijima od sebe, koji su nešto stvorili. Da, ali nije tu... Čak i ovi profesori. Evo, pojavio se jedan malo sumnjivo prezime, podsjeća na Sinana Hasanije da nešto nije. E sad, on u Beogradu govori da je Siniša Mali nestručnjak, čovjek napravio Beograd na vodi naš. A pri tome priznaje... Čekaj, mi ne znao ko je taj čovjek. Po čemu je on... Ne, ali hajde, da kažemo... Ne, Beograd je veliki grad. Može i Albanac da bude... Nije to biti... Ali akademska zajednica poznaje tog profesora. Ne pravimo pitanje što je Albanac. Šta on predaje? Ne biti, ali potpuno... Albanski je... Evo, Sinani odmah... Ne, mi nikoga ne vređamo. Sinani predaje etnologiju na filozofskom, tvrdi za sebe da je Goranac. I bio je član DSS-a. Neki njegove kolege tvrde da je Albanac. Ja to sve pozdravljam jer je Beograd veliki grad. Može Albanac da bude profesor univerziteta. Ne, zašto nije, ne? Ne može jedan Srbin da ode u Prištinu i da bude moralni sudija Haradinaju i Tačiju. Oni bi ga streljali. Ne, mi ćemo ponovo da okupiramo. Evo, on je ovde predaje Roko Mandolina. Etnologiju albanske narodne pesme i keča i to. Mi ćemo doći dotle da jedino Tači i Haradinaj mogu da verifikuju doktora Siniša Malo. Evo, ovi demonstranti su rekli ako Tači i Haradinaj presude, doktorat će određivati Tači i Haradinaj. Evo, vidjeli smo da je jedan njihov predstavnik sa rektorkom član te komisije koja će se... E, pa dobro, onda ako smo dotle stigli, ja mislim da se bližimo kraju te epope. Nemam ja protiv što je dekan nekog fakulteta u Beogradu Albanac. Nije mi prijatno što nije Srbin u Prištini. Tačno. Ali ne može da bude on moralni sudija. Otkud znamo šta mu je Tači Haradinaj rekao? Tačno. I čemu sve ovo? Dakle, rekli smo na početku. Neko je rekao da je pokušaj da se utvrdi da li je Siniša Mali plagirao doktorat ili ne, zapravo udar na Vučića. I evo, to nam slušamo u predlogu broj 3. Ne, oni su do savršenstva doveli svoju taktiku i oni
ako budu izvršili dovoljan pritisak na tu komisiju, ko što inače rade, nemam nikakvu dilemu da će 4. novembra doneti ovakvu odluku da će ovog proglasiti plagijatorom, a onda ide kampanja, evo imate lažova da bude ministar i tako dalje i tako dalje. I to je skandal šta se čini. Oni već sad kažu, ako ne bude doneta ta odluka, mi ćemo da blokiramo institucije. Pa dobro. To je strašno. Dobro, mora to da se donese odluka da je eto 5%, 6% plagijati. Pa ne može da se donese, znate, to je po najgorim pritiskom, ali vi sad čoveku uništavate kredibilitet i na taj način. Jer šta god da se donese, osim ako nije kako oni žele, on je sporan u društvu. Zato što su oni to tako odredili. E, to je muka. Utisak je da je zaista muka najveća što izgleda da veliki broj ovih protagonista koji smo videli u prethodna tri predloga duboko veruje da će stvarno odleteti. A što bi oni leteli ako se ustanovi da je Siniša plagirao, meni nije jasno što se toliko identifikovali sa tom stvari. Nije kraj. Vladimir Đukanović, narodni poslanik, jedan od pregovarača u ovim razgovorima sa opozicijom o izbornim uslovima, u svojoj emisiji je pozvao gledaoce na borbu protiv takozvane antisrpske i antidržavne elite. Ako ste se uželjeli neke pozitivne vesti u ovim predlozima, pa evo pogledajte izgled da se ipak neki gledaoci malo bude. Predlog broj 4. A naša elita ovo, pa ja se borim godinama protiv, kad mi kažu elita, ja odmah odem u WC da završim. Zašto? Zato što je to, ja ne mogu, običan narod, govorim pošto sam ja obična. Kaže, on je akademik. Može bude akademima najveći skot koji može da postoji, da ne kažem zlotvor. I ne znam koje reći, šta to znači akademik i profesor fakulteta. Pa on je tamo na poslu, ovde gde i mi živimo, treba da bude običan sen. Zašto imamo tu fobiju? A ja verujem u narod, ovo što ti ne veruješ. Ja ipak verujem da je narod... Ne radi se dalje, ja verujem. Narod će dati podršku Srpskoj naprednoj stranci Vučiću, to nije sporno. Ja verujem da narod nije lud. A problematično je što vi imate jedan deo takozvane elite koja suštinski vlada ovom državom. To je kao ona duboka država. I to je problem što vi to ne možete smeniti. Ipak nemamo pravo da posustanemo, nego moramo da se borimo. I moramo da se borimo da zaista onaj ko jeste suštinska naučna elita bude ovde nešto pitan. Jer kao što vidite, može svakakav akademik koji ništa u životu nije stvorio da se javi da ovde ima svoje mišljenje. U smislu recimo ovoga Teodorovića, na primjer. On, samo se njegovo mišljenje uzima kao merodavno. Ali probajte, recimo, da uzmete mišljenje Vasilja Krestića kao akademika. Ne, to ni slučajno. To ne može se uzima kao mišljenje. To nije ni važno. To se neće nigde nikada citirati. Zato što on nije njihov. Vi imate slučaj da je osnivač vaše stranke nije znao 60 godina koji je smer završio. Ko? Pa gospodin Nikolić. A što izmišljate? Pa sam gledao u emisiji uživo, to je svako mogo da vidi. Niste mogli to da gledate. Videli ste pokušaj Jove Bakića da ga ponižava. A znate, da se spuštate na nivo, da odgovarate jednom takvom čoveku, što bi to neko radio? A što bi mu uopšte odgovarao? Ko je onda dođe da ga to propituje? Odakle on pozvan da to radi? Zato što je on umislio da je ovde neka elita da može svakog da maltretira. Zato što je Tomislav Nikolić 4 godine pre toga bio srednjoškolac. Pa kakve veze ima? Pa kako, pa završio 60 godina. A dragi gospodine, vi imate... Dragi gospodine... Najteži fakultet. Dragi gospodine, nemojte da pričate da najteži fakultet. Ja sam završio... Ja kažem možda, ja nisam... Nemojte možda, da vas pitam, koji ste vi fakultet završili? Ja sam završio Višu tehničku školu. Višu tehničku školu. E onda bi vas zamolio da ne govorite o nekom visokom obrazovanju vi i nema nikakvog smisla. Puno vam hvala što ste se javili. Hvala vam puno i doviđenja. Ali ovo nije ta tema, dragi gospodine. Ovdje je tema ko vlada Srbijom suštinski. Lažna elita. Ne mora to obrazovanje da bude ja sam završio mašinski, ja sam završio ovo.
Moja pokojna baba, dve babe sam imala, i majč, i s majčine i sa očeve strane, nisu završile ništa. Nisu bile čak ni pismene, nego na palas, pa to je potpisivanje. Ali umnije su bile od svakog današnjeg koji se usprotivio današnjoj situaciji koja je napredna i koji su nas izvukli. Evo ovako, draga gospođo, uopšte se ovde ne radi o toj, hvala vam naravno što se javile, ne radi se o toj temi koja je šta završio. Jedna politički obojena grupacija ljudi koja je krajnje antisrpski nastrojena, antinacionalno nastrojena, antidržavno nastrojena, ona je ovde jedina i pita se evo već od 45. godine. Pa imate temu danas izvanredno. Stvarno, u zadnje vreme niste mogli bolju temu da date od ove. Ova dva studenta što ste prikazali, stvarno su za kritiku jer dugo studiraju. Ali pitam se, u kojoj godini tačno je diplomirao Tomislav Nikolić, bivši predsjednik države? Naprimjer, vi verovatno to znate. Da, naravno, u 60 i nekoj. E, da. Baš je interesantno. Vrlo interesantno. Dragi gospodin, nije sramota upisati kod mene na pravnom fakultetu. Imao sam koleginicu, u 58. godini upisala pravni fakultet. Ali nije bila predsjednik Republike. Pa kakve to veze ima? Da li ste predsjednik? Pa ima. Pa kakve veze ima? Dragi gospodine, predsjednika Republike biraju građani. Izašli su na izbore i glasali. Slušajte. Pa nemojte slušajte, nego nemojte... Građani mogu i konja da izaberu za predsjednika. Ali da li ste vi svesni šta lupetate? E, pa teško bi bilo vaučer za letovanje da nismo nasrnuli i na Rašu Karapandžu. Hajmo da vidimo, predlog broj 5. Mi 5,5 godina čekamo na neki epilog. Znači, mi treba da se poredimo sa Zimbabveom. Pazite, u Zimbabveu žena Mugabea, Grace Mugabe, je dobila nekako lažni doktorat. Taj doktorat je posle 4 godine osporen, a vicerektor univerziteta u Zimbabveu je završio u zatvoru. Znači, nakon 4 godine, mi 5,5 godina ovde čekamo na neki epilog i jedini epilog koji imamo su pretnje koje ja dobijam, pretnje koje dobija rektorka, pretnje koje dobijaju studenti, pretnje koje dobijaju profesori. Ko si ti, govorimo o Raši Karapandži, ko si ti da nam govoriš da li je nešto u redu ili nije u redu? Koji ti kredibilitet imaš za tako nešto? Sama besmislica je da jedna komisija sastavljena od profesora, koja sebe naziva stručnom komisijom, navodi da je Siniša Mali kopirao 6,97%. To pod jedan govori da ti ljudi nikad nisu, ne znaju šta znači greška merenja. Znači, ne možete da dajete sa tolikom preciznošću, ne možete da kažete 6,97%. Ja sam u prvoj analizi rekao da je Siniša Mali kopirao ne manje od 30%, sada kažem ne manje od 40%. Ne da mi đavo mira i malo pročačkam po ovim našim ovde fajlovima, pošto mi ovde imamo impresivne fajlove, jer skupljamo to skoro punih 20 godina, i pronađem da je Raša Karapandža, inače idejni tvorac ovoga i neko ko je instrumentalizovao sve te studente i ko stoji iza ovog svega, profesor sa Šoškićem, sa našim guvernerom, imao zajedničku firmu. Taj Karapandža koji je pokrenuo čitav akciju, pokušao da proda jedan svoj softver komercijalnoj banci kad je Siniša Mali bio predsjednik upravnog odbora. To sam čuo sinoć u Hitvetu, da. I ispalo je da, pošto nije uspio da uzme pare, on je krenuo na sve. On ima pizmu i lični animozitet prema Malom. Kako razumete te napade kojima ste trenutno izloženi? Pa, znate šta, to je ono tipična taktika i metod vlasti trenutne je... pozovete neku budalu na televiziju koja izrekne neku laž, onda svi tabloidi i mediji pod kontrolom vlasti prenesu tu laž i onda vi jedino što možete da uradite je da se tužite sa budalom. Siniša Mali je bio predsjednik upravnog odbora Komercijalne banke i Siniša Mali nije hteo ni pod pritiskom da kupi taj softver od tih istih ljudi. Neka ljudi biraju da li će da veruju Željku Mitroviću ili čoveku koji je univerzitetski profesor u Nemačkoj.
Pa dobro, dakle, ne trebamo sad to tako da poredimo, ali izbog povrede ugleda i časti, mislim, kako možete da dozvolite da neko laže i da kažete kome će ko da veruje, dakle, zbog toga vas pitam. Pa pazite, ja mislim da je mnogo veća povreda ugleda i časti kada vam Željko Mitrović brani doktorat i naučni rad, kao što on to radi u slučaju Siniše Malog. Ja da sam na mjestu Siniše Malog, ja bih tužio Željka Mitrovića što mi brani doktorat. I dobro, organizovali smo napad na rektorku, organizovali smo napad na Sinanija, organizovali smo napad na takozvanu elitu, na profesora univerziteta, organizovali smo napad na Karapandžu. Ali čini se da je možda nešto najstrašnije što smo organizovali protekle nedelje. Dolazak više od 400 radnika da aplaudiraju direktoru, koji se tereti da je odgovoran zato što nije učinio ništa da spreči eksploziju i pogibiju dva radnika pre dve godine u eksploziji u fabrici Namenske. Jeziv snimak, predlog, broj, nije ni bitno, ne znam. Sledeći. Turbulentno je bilo ovde ispred suda gde smo mi sada, s obzirom da je jedan od optuženih i direktor Namenske koji je na čelu tog preduzeća čak 37 godina. Njega je ovde danas došlo da podrži oko 400 radnika i radnica. Evo kako je to izgledalo. Ovo je jednostavno brutalno. Dešava se, nažalost, takve situacije. Ljudi se opuste, zaborave malo, pa se napravi propust koji, evo, može da košta života, ali ne smatramo da zato treba sada da odgovara generalni direktor ili neko od rukovodilaca. Došli smo svako svojim kolima. Mislim, onako. Sve čovek do čoveka, sve ljudstvo do ljudskosti. Sve karakter do karaktera. Sve karakterne osobine imaju. Prošle nedelje na RTV Vojvodina, koji je zaista zadivljujuće još emisija Pravo ugao Ljubice Gojgić, jedino mesto gde zaista može da se čuje i neko drugo mišljenje, susreli su se Nebojša Zelenović i Vladimir Orlić. A slušamo primer cinizma, ako treba nekim studentima da se objasni šta je to cinizam ili nekoj osnovnoj školi, da vidimo kako Orlić objašnjava otkud džipovi bez tablice u Medveđi. Predlog broj 7. Prvo dokazi, dok mi razgovaramo na Fakultetu političkih nauka, vi imate izbore u Medveđi na kojima imate ponovo džipove i svu silu Srpske napredne stranke koja ucenjuje i pritiska ljude da glasaju drugačije. Znate koliko je bilo džipova bez tablice? 6. Ne, u jednom kadru. Jedan jedini. Ti što su ih pokazali na kadru, svi su imali tablice. Svi do jednog su imali tablice. Ali i da su imali tablice, pretpostavljam da drugačije ne može i da se vozi. Pravi se neka fama. Kažu meštani, otkud toliko džipova, da li je to kampanja zastrašivanja, političke poduke? Da vas pitam samo, koliko hiljada ljudi se uplaši ako vidi jedno vozilo bez tablica? Čovek vozio možda tog dana u njivi, otpala mu tablica i sad neko kaže, on je zastrašio hiljade ljudi. Verujem da se čudite gde je prilog o taksistima. Da, evo, taksisti i imala sam veliku dilemu da li da to uopšte stavim među predloge, zato što ništa nisam razumela. Apsolutno ne razumem u čemu je stvar i naročito ne razumem tu nežnost koju je država pokazala prema taksistima i koje se ne sećam da je ikada pokazana prema, recimo, ljudima iz protesta 1 od 5 miliona, koji su pritom blokirani ulice vikendom, za razliku od taksista koji ih baš vikendom ne blokiraju, a naročito kad nam neko dolazi u posetu. Dakle, miliji su im ovi što dolaze u posetu, kogotovo bio, nego sopstveni građani. Predlog broj 8.
Vlada Republike Srbije je otvorena za razgovore, za dijalog i da vidimo kako možemo da rešimo probleme. I zakon smo usvojili tako što smo imali dijalog. Zakon mora da se poštuje, taksisti ne bi trebali da ucenjuju građane i ne bi trebali da koriste to što imaju mogućnost da zatvore ulice, da ucenjuju vladu. Sa druge strane, razumem ono što oni kažu, razumem njihove apele. Prostor za razgovor je uvek tu. Radna grupa funkcioniše, zakon je donet, zakon se primenjuje. U onoj meri koja očigledno ne zadovoljava taksiste. S druge strane, mi imamo kompaniju koja ne poštuje zakon i nije registrovana i radi, dakle, i funkcioniše po cenama koje su ispod dozvoljenih minimalnih cena koje propisuje grad. Dakle, grad Beograd je institucija koja je u skladu sa zakonom i odredila minimalne cene. Znači, imamo kompaniju koja krši zakon. Sve institucije u ovoj zemlji i, dakle, loptice na institucijama i meni je žao što građani trpe zbog toga što određene institucije ne sprovode zakon. Ne što meni smeta, nego što uopšte nije u redu što država dozvoljava ovo. Kažu da se ove sve rekonstrukcije u gradu dešavaju pre svega zbog turista. Ajmo da vidimo predlog broj 9, šta kažu turisti i da vidimo šta nadležni u gradu kažu novinarima, pa ovo je novi utisak protekle nedelje da se ignorisanje gradskih vlasti ne odnosi samo na N1. Predlog broj 9. Vidite šta se dogodi kada imate ovakvo kamenje. Baš sam htela da kažem vodiču da je veoma opasno. Da li ste se povredili ovde? Ne, ali sam uplašena šta bi moglo se dogodi i kada hodamo ovuda moram da ga držim čvrsto da ne padnem. Ovo je čista opasnost. Ja imam suprotno mišljenje. Sviđa mi se, to je deo istorije. Ali da li biste rekli da je ovo rekonstruisano relativno skoro? O ne, to nisam znao, ne bih to rekao. Ne mislim da je bezbedno uopšte. Preveliki su razmaci, a moje stopalo je malo. Mislim da je ovo jedna od najopasnijih podloga po kojoj sam hodala u Evropi i potrebna joj je popravka. A šta biste rekli kada bih vam rekao da je relativno skoro rekonstruisan? No way! A, nema šanse. Da, cela skadarlija. Loše odrađen posao. Na dnevnom nivou imamo situacije da ljudi izvrću članke, da se povređuju i da se žale na stanje skadarske. I bilo bi lepo da se uradi nešto po tom pitanju. Posle havarije u Kraljice Marije i prošlonedeljne poplave u Kneza Danila, juče je cep pukla na još jednom gradilištu. Ovog jutra izgleda gradilište u Džordža Vašingtona. Nema radnika. Nema nikog, tu je bio samo čuvar koji nas je pitao da li ćemo dugo da se zadržimo i na tome se završilo. Tako da, Jovana, više od dve nedelje pokušavamo da dobijemo sagovornika koji bi nam objasnio dinamiku radova sada posle svih pucanja cevi, jer jedini odgovor koji dobijemo jeste da pucanje cevi nema veze sa radovima. Beograđanima je gospodine Šuljanski 2,9 km rekonstrukcije te ulice. Naplaćeno 27 miliona evra. Rokovi da se završi prvi deo Kraljice Marije i 27. marta bio je 20. avgust. Meni je žao i moram to na početku da kažem što još jednom i po ko zna koji put nećemo imati priliku večeras da čujemo šta o svim ovim temama misle predstavnici gradske vlasti koji uporno izbjegavaju i na mailove televizije N1 i naših novinara da odgovore, a ne da se pojave u nekoj emisiji uživo. Gradonačelnik Zoran Radojičić bio je pozvan, predsednik Skupštine Beograda Nikola Nikodijević, predsednik odborničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Mirković. Njih ovde nema. Šta kažu nadležni? Da li nam se uopšte javljaju? Pošto koliko ja znam, tri dana nam se na telefon niko nije javio. Si imala ti sreće? Ne, nisam imala sreće i nemam sreće već dve nedelje kada je u pitanju to javljanje na telefon čelnika grada Beograda. E, pa dobro, sad ja, Duano, prosto nekako ne verujem da su ove reklame bili dovoljni period da se zaboravi utisak od utisaka. I šta je vaš utisak
kad pogledate ovo na Gomeni? Pa najsnažnije je zapravo sve ovo što se dešavalo na televiziji Happy, ali to je samo jedna kulminacija tog čitavog modela koji zaista liči na brutalnu Gebelsovštinu. Nema nikakvog drugog blažeg termina da se to opiše. A sad, stvarno, mislim, znam da mogu da budem proglašena za ne znam šta, ali stvarno moram da vam ponovim to pitanje. Ste sigurni da nema drugog termina nego brutalna Gebelsovština? Apsolutno sam siguran da nema blažeg termina za ovo što se radi. Ja sam jedan tekst već napisao u kojem sam doveo zapravo u pitanje da li svi oni koji pišu za nešto što izlazi u formatu koji podsjeća na novine i što izlazi u mediju koji podsjeća na TV emisiju, samo zato zaslužuju da se nazivaju novinarima i da uživaju nekakvu zaštitu, jer to što besomučno rade, a znaju i svesno ulaze u to, jeste plasiranje najgrubljih neistina, laži, ovakvih diskvalifikacija ličnih. Tako da nemam sumnje da ako se, evo, vratimo na taj to čuveno pitanje 6. oktobra, te lustracije koje nikada nisu sprovedene, a veliko je pitanje da li je za to ikada i bilo uslova. Ako nešto treba novinarski esnafi da urade, jeste da treba da zaista popišu ove koji se sada ovako besramno ponašaju na uradničkim pozicijama i da vide šta će sa ljudima koji su na takav način trajno zapravo na loš glas stavili celu novinarsku profesiju u Srbiji. Šta mene ovde više brine? Kada govorimo o rektorki, kada govorimo o profesoru Sinaniju, to su ličnosti koje će, na primjer, danas ovde biti branjene. To je neko za šta javnost čuje za njih. Gledali smo ovaj prilog iz Znamenski, gledali smo, imamo... Tako, ja sam to... Da, evo, videla sam ovu majicu i ako neka kamera može da nam pokaže Stefanovu majicu. Ovo je izjavio čovek koji je izgubio svoje dete u toj fabrici. 400 ljudi je došlo ispred suda da podrži direktora fabrike i rukovodioce i pritom je sebi dalo zapravo da vređa porodicu preminulog čovjeka. Izbegavam da gledam te priloge, ja sam ovo video na Twitteru i kada sam dobio poziv za ovu emisiju, ja sam razmišljao šta bih ja vama mogao da kažem na ovu temu. Dakle, da 400 ljudi... Meni je jasno da sistem pravi od ljudi životinje u ovom trenutku. Ali kakav direktor, kakav diktator, kakav sistem tebe može da natera da ti pređeš 100 kilometara i da dođeš ispred suda i da vređaš porodicu, dakle, majku, oca, sestru, od čoveka koji izgubio život, to su njegove kolege, to su kolege njegovog oca. E, to je problem. Zato što... Ono što sam ja čula u tim snimcima, dakle, kad kažete da su vređali oca i majku i sestru, dakle, te uvrede su bile vrlo konkretne. Oni su njih vređali rečima da ugasiš fabriku. Sram te bilo, uništavaš fabriku i ako direktor ode u zatvor, mi ćemo izgubiti posao. Tako je. Dakle, to je sad jedan novi moment. Da je, sad mi ne možemo da dokažemo da su oni došli organizovano. Govori se da su zaista svi sipali benzin, ovo što ova žena kaže, da su došli organizovani sobstvenim prevozom, da su imali obezbeđen benzin, to uopšte čak i gore da nisu došli organizovano, jer su došli u sobstvenom trošku. Tako je, ne možemo da dokažemo, ali jasno je. Jasno je svima šta se ovde dešava. Dakle, ja zaista taj potez ne mogu da razumem. I onda povlačim paralelu sa ovim što smo pričali o rektorki, profesori Sinan. Zamislite kakav je na dnevnom nivou pritisak na obične ljude koji ne može da dođe na televiziju i da kaže, ne može da ima priliku kao ja da sedne u Utisak nedelje kod vas i da kaže to i to se dešava. Zamislite na dnevnom nivou koliko je takvih ljudi uplašenih. I opet moram da ponovim, koliki novac, kakva fabrika, kako dođeš, čoveče, ja se izvinjam što tako, dođeš kući, pogledaš sebe u gledalo i kažeš,
pa ja sam vređao čovjeka koji izgubio svoje dete. Meni to nije jasno. Ja da sam država, možda ovo nije popularno da kažem, ali kad izvode policiju na raznorazne stvari, ja bih izveo policiju na ovo i udaljio bi gospodu, ako imam zakonsko pravo na to, udaljio bi gospodu od suda i rekao, gospodo, ne možete da budete ovdje, ne možete da vršite pritisak. Isto se ovo dešava i Mariji Lukić. Isto se dešava. Mi imamo borbu ispred suda, odavde, čak iz Beograda, kreće određene grupe da pruže podršku Mariji Lukić. Dakle, mi imamo ispred suda borbu, kao na utakmici, dve grupe navijača, pa se oni nadglašavaju. Ja ne mogu da verujem gde mi živimo i da prosto, da li postoji uopšte nada za nas. Ako se ovako nastavi za 20 godina, odavde će svi da pobegnu. Jer zamislite kakav je to pritisak. To je ono što mene najviše brine. Ako mogu ja da prokomentarišem, zaista je strašno ovo što smo vidjeli, ako možemo nekakvu zajedničku nit da izvučemo, meni se čini da je to i da je ovo što se dešavalo ispred suda, za mene nije naročito iznenađujuće, naravno da je razočaravajuće na ljudskom nivou, ali vidi se iz ovih drugih predloga da zapravo taj sistem negacije činjenica je sistem koji odlično radi. Vi imate gledateljku koja se uključuje u ovaj Đukin program i koja kaže, pa ali ja sam čula kod vas u emisiji, on kaže, ne, niste čuli. Onda ima ovaj koji kaže, rektorka vrši pritisak žena, ja sam slušala vrlo nju pažljivo i čitala njen intervju, ni u jednom trenutku nije izvršila, baš se trudila naprotiv da ne izvrši pritisak na odbor koji će zapravo odlučivati o plagijatu Siniše Malog. Dakle, i ovo, ko je odgovoran, da li je odgovoran direktor ili neko drugi, njima je rekao neko u fabrici da direktor za to ne može biti odgovoran, zapravo izvrnuo činjenice kao i u svim drugim ovim predlozima na način da oni u to poveruju. Dakle, to je sad, kako kažem, lestica se spušta sve niže, ali mehanizam je vrlo jasan. Ono što ste videli niste videli, ono što ste čuli niste čuli i onda ljudi još kada u svetu kombinujete strah od gubitka posla, onda je ovo rezultat. Tako da jeste strašno, ali ne bih mogla da se složim da je to nešto što iskače iz onoga već što smo videli. Dakle, samo idemo sve niže i niže. I druga stvar koja mi se čini da opet može da se svi ovi predlozi ukrupne i smeste u taj kontekst, vidimo taj zaplet oko elite i plepsa. Naš predsjednik je pisao tekst vrlo skoro na tu temu. I kaže da mu je to najčitaniji. Da, lažna elita se podigla, vrši pritisak, ne znam, na predsjednika ili na one koje je narod birao. Ja mislim da je to možda i u jednom uvrnutom smislu dobar znak na šta mislim. Mislim da je recimo u posljednjih godinu do dve dana zaista to što oni zovu lažnom elitom, a mi zovemo nekako drugačije, zovemo intelektualcima, ljudi koji nešto znaju ili nešto vredu u ovom društvu, su ipak počeli malo više javno da govore i da se o nekim stvarima oglašavaju, da je to nešto što očigledno ne prija i ne godi, jer koliko god da mediji izgledaju ovako kako izgledaju, da su režirani u potpunosti i da se činjenice izvrću do krajnjih granica, mislim da oni koji se nalaze u najgorem položaju, koji su najsiromašniji, koji su najmanje obrazovani, ipak, uprko svemu, kada se čuju ti nekakvi glasovi ljudi koji su na srednjem nivou ili na višim pozicijama u društvu, možda počnu da razmišljaju o tome šta se zapravo dešava, da li je sve baš tako idealno kao što nam se predstavlja i da je zapravo sve ovo zajedno borba protiv ljudi koji su se malo ipak nakon 7 godina ukuražili da ponešto i kažu. Ali da pogledamo sad, kad vi kažete da to nije, da kad sve ovo pogledamo, to zapravo nije nešto mnogo za čuđenje i da je to nešto čemu svedočimo. Ali ako pogledamo to u kontekstu, evo, sledeće nedelje, da li 9. 10. oktobra, počinju razgovori o izbornim uslovima, uz posredstvo Evropskog parlamenta, u parlamentu. I da li sad, kad to povežemo, da u sred ovog užasa, koje zaista demonstrira da nikom na pamet ne pada, ne da se otvara, nego da stvarno sve izgleda, kako ste vi negde rekli, kao neka 98. godina, a ne 2019. Ali dobro, evo sad već instruišem odgovor, ali evo da vas pitam, kad zaboravite šta sam rekla, da li vi verujete da ima smisla učestvovati u razgovorima o izbornim uslovima?
Samo korak unazad. Jedna od takođe stvari koja vezuje ovo jeste to ono što je nekakva zajednička nit, to nepoverenje u institucije. Dakle, kroz različite nivoe vi imate non-stop izmeštanje određenih pitanja iz institucija koje su nadležne da o tim pitanjima daju svoj odgovor. Ja zaista ne znam šta se dogodilo u fabrici Namenskoj i ne znam da li je direktor odgovoran. To je na sudu da utvrdi u postupku da li je odgovoran ili nije. Ali kada vi izmeštate praktično tako pitanje pred sudnicu i mislite da nekakvim, nazovi, demokratskim sredstvima gde se pojavi nas, ne znam, 300-400, pa se u drugoj situaciji potpiše ne znam koliko hiljada ljudi, pa to onda mora biti zakon, pa i tako dalje i tako dalje. Znači, rešavate nešto nekakvim kvazi populističkim merama ili recimo pitanje utvrđivanja autorstva doktorata Siniše Malog. Znači, kada to izmestite iz redovnih organa koji se time bave, onda to naravno dobija ovakvu jednu politikansku notu i dnevnu političku notu. Meni lično nije nikada bilo u interesu da o tim stvarima govorim iz nekakve političke perspektive, već isključivo iz merituma stvari. A meritum stvari je jedno zapravo školsko, univerzitetsko, naučno pitanje da li je, recimo, jedan čovek plagirao svoju doktorsku tezu ili ne. I tu sva priča prestaje. Ali evo, na primjer, ko je ovo gledao? A gledaju su milioni. Pošto se ovo sve dešava nacionalnim frekvencijama, dnevno se ispiraju mozgovi. Taj nas gleda i večeras. I taj kaže, kad je sve saslušao i kad je sve naučio ove lekcije, on kaže, aha, ok, profesore, vi ste taj što je antisrbin, što mrzi Srbe, što je antidržavni element, što mrzi Vučića i što je pisao žalbu da bi udario na Vučića. To je sve što on može zaključiti. I kako vi uopšte možete od toga da se branite? Pa ne mogu da se branim, a ne znam ni zašto bih morao da se branim, iskreno da budem. To je prosto prebacivanje na nekakav teren na kojem inače ne mislim da može da se vodi ovaj razgovor, tako da na takve optužbe ja nemam ništa posebno da kažem. Sve što se može reći o nečijem delovanju može se reći na osnovu nekakvih relevantnih kriterijuma i upravo ono što se postaje pitanje, ko si ti da kažeš ovo, a ko si ti da kažeš ono, to stalno zapitkivanje koje ima kredibilitet da se o nekim stvarima izjašnja. Pa o stvarima za koje znamo ko je nadležan da se o njima izjašnjava, taj treba da se izjasni. I niko drugi, sem njega, nema posebno šta da kaže, osim ako će pričati o toj problematici opet iz merituma stvari, kao neko ko se bavi, recimo, naukom. Ali ako hoćemo stalno da izmeštamo to iz nekakvog okvira i da prebacujemo, dakle, na teren dnevne politike, onda su sva sredstva dozvoljene. U takvoj borbi, naravno, oni koji raspolažu polugama medijske moći zapravo imaju potpuni monopol na neki način na ovu iskrivljenu istinu koju plasiraju i na osnovu koje bi sutra mi trebalo da izađemo na te izbore. I sad odgovarajte na to pitanje, vam to deluje realno? Pa ne znam, Olja. Evo, recimo, zamislite da smo u sred neke partije monopola i da vam neko ponudi da uzmete poziciju igrača i kaže, evo, recimo, imate u ovoj ulici, onoj najjeftinijoj, imate tu nekoliko onih ste uzeli, imate po jednu kućicu izgrađenu. Onda ovamo ima nešto je prošarano, a u onoj najskupljoj ulici vaš protivnik drži hotele. I sad, hoćete da igrate tu igricu? Hoćete da nastavite tu igru iz te pozicije koja vam je ponuđena? Ja mislim da tako danas izgleda slika, ne samo medijska slika, nego slika u kojoj opozicija treba da zaigra na predstojećim izborima. Dakle, motivacija nekoga ko bi ušao u takvu igru može biti to što nekako veruje da će se nekim čudom stvari promeniti i dogoditi ili može prosto da igra iz nekakvih svojih, kako kažem, sebičnijih razloga
I to je sve u redu. Dakle, mi možemo da vidimo, recimo, da postoje neke legitimne motivacije političkih stranaka koje se zalažu da ovakvim uslovima učestvuju na izbori. Jedini koji meni pada na pamet jeste što će političke partije tako, ako bojkotuju, ostati bez ikakvih sredstava finansiranja. I to jeste važan argument, jer bez novca vi ne možete ništa da organizujete. Potpuno bi suludo bilo pričati da se politika vodi nekakvim idealima. I to je jedini, kako kažem, neki utilitaristički argument koji bi mogao da dođe u obzir. Verujem da Stefan ima neki drugi. Da odmah budemo jasni, Pokret slobodnih građana nije doneo odluku, što ne znači da neće doneti odluku o bojkotu. Pokret slobodnih građana ima jedan stav da mi moramo da pregovaramo. Profesor ima drugačiju poziciju na kraju krajeva. Ja ovde kod vas predstavljam Pokret slobodnih građana. Ja iza sebe imam jednu grupu ljudi koja je prvo mene izabrala, a drugu imam jednu grupu ljudi koja je verovatno glasa za Pokret, ne verovatno, nego sigurno. Ali imate pre svega sebe. Imate sebe koji sedite u toj stolici i sad bi ja volao od vas da čujem kad vi kažete da mi moramo da pregovaramo, da mi objasnite to. Evo, čuli smo šta morate pregovarati, s kim? Pa, apsolutno, s ovom istom vlašću koja sve ovo što smo videli... To, kućicama i ni u hotelima, kako god to nazvali. Dakle, sa svim tim ljudima koji blagonaklono gledaju na sve ovo što se dešavalo, na primjer, i ispred suda. Jer je to naša obaveza. Šta može da bude rezultat ako ne pregovaramo? Može da bude eventualno neka revolucija, za što ja u ovom trenutku smatram da nema društvenog konsenzusa. Ali šta je tu još problem? Dakle, ako ne pregovaramo, imamo nasilje. Ajde da mi istrpimo. Što su to jedine dva izbora? Šta možemo, evo, boj, figurati. Evo, bolje da uključimo ovde Sofiju, dakle, sa... Sofiju koja ima jasan stav. Tako, ima i vrlo jasan stav. Dakle, da, jedan od najjasnijih stava je pregovori s kim i u čemu. Dakle, evo, sad vam prepuštam ovaj dijalog. Da. Dakle, Sofija... Ja sam pratila te razgovore na Fakultetu političkih nauka od samog početka, iako su nas trefili u sred leta, jel, to je nekako pojavilo se nijotkuda. I koliko shvatam, nakon 6 susreta, učesnici su se tu i sami osipali, ne videći neki naročit benefit tih razgovora. Razgovori su bili zatvoreni za javnost, što je od početka bilo izuzetno problematično, jer mislim da razgovor o izborima, a naročito o nefer izborima, koji su nefer i za kandidate i za sve birače, za sve nas, ne može biti vođen naprosto iza zatvorenih vrata. Vidim da postoji najava da se i ovi razgovori u Skupštini da će se voditi iza zatvorenih vrata, što također smatram da je nedopustivo. Napomenula bih pre nego što uđemo malo dublje u tu polemiku da mi je zanimljivo da se na kraju sa strane Evropske unije da se pojavljaju zapravo dvojica izaslanika koji su bivši evropski parlamentarci, tako da nisam sigurna ni da Evropska unija do kraja želi da uđe, kako da kažem, punim. A šta mi to govori? Da, videla sam te, mislim, s jedne strane se oni deo opozicije koji želi da učestvuje u tim pregovorima. Oni sa entuzijazmom govore da ih je veoma obradovala ta vest, jer su ovi bivši parlamentarci kukani... Samo jedna ispravka. Pregovarači i stranke koje su proglasile bojkot. Naravno, govorim sad samo o ovoj primjedbi. Dakle, bila je neka radost kao da je to neka velika stvar što je Evropski parlament postao baš kukana i baš ovog drugog čoveka. Ali da li taj argument što su oni bivši parlamentarci govori o tome da oni nemaju nikakvog uticaja? Ja mislim da to govori o tome da Evropska unija dobro vidi šta se ovde dešava i ako pročitamo poslednji izveštaj Evropske komisije, vidjet ćemo da je prilično jasno rečeno da postoje veliki problemi u sprovođenju izbora. I mislim da time što šalju svoje bivše parlamentarce, koliko god oni imali i dobar ugled, gospodin Kukan se, koliko znam, dugo godina bavio Balkanom, dakle nije sporan on kao on, sporan je njegov u ovom trenutku status, dakle on je van institucija. Mislim da ni Evropska unija ne želi duboko da zagazi u te takozvane pregovore, pogotovo ne iza zatvorenih vrata, jer je i sama konstatovala da je situacija vrlo loša i da nisu sigurni da treba zapravo opozicione stranke gurati u nasilje. A zašto kažem nasilje? Jer mislim da su, ako pogledamo, nama se toliko toga dešava na dnevnom nivou, da smo mi zaboravili šta se dešavalo na izborima samo 2017. godine. Dakle, to su poslednji izbori koji su sprovedeni na teritoriji cele Republike.
Republike. Imali smo velike probleme od toga ko se kandiduje, da li može da overi potpise, da li može da finansira potpise. Na izborni dan imali smo, mediji su bili puni toga da su ljudi prijavljivali, da su se na njihovim adresama pojavljivali ljudi koji na tim adresama ne stanuju. Što znači da su oni u biračkom spisku. Ali sada je rezultat da je vas pokazala dobru volju da te stvari promeni. Ja mislim da nema pregovora oko poštovanja zakona, da su izborni uslovi u Srbiji možda ne idealni u nekom smislu, jer mogli bismo da kažemo šta bi, možda bi izborni sistem trebalo da bude drugačiji, možda bi neki detalji mogli da budu drugačiji, ali suštinski izborni sistem je funkcionisao do 2012. tako da smo mi slobodno mogli da idemo na izbore pod ovim uslovima zakonskim, apsolutno koje imamo i sada. Dakle, isključivo je sistematsko kršenje zakona od strane vlasti, a ne opozicije, nas dovelo u ovu situaciju. Mislim da time što ćemo, ja svakako tim pregovorima ne učestvujem, nego mislim na opozicionu stranu ili nekakvu građansku, ulaskom u pregovore o tome da li poštujemo član 29 zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije ili član 16 zakona o jedinstvenom biračkom spisku, mi zapravo radimo ono o čemu smo na početku pričali. Dajemo još moći jednoj stranci, jednom čoveku da on malo birka koje će pravila da poštuje, a koje ne. Pravila se ili poštuju ili ne. Mislim da se u ovom trenutku ne poštuju i da opozicione stranke time što kažu, ili najveći deo opozicionih stranaka time što kaže da neće učestvovati na izborima, lišava i birače, a i sopstvene kandidate ogromnog terora i nasilja kome oni mogu biti izloženi. I samo nemojmo zaboraviti da su protesti koji i dalje traju u Beogradu, a i u nekim drugim delovima Srbije, počeli tako što je jednom opozicionom lideru metalnom štanglom razbijena glava. Dakle, to je ono što mi imamo u životu, a što nikakvi pregovori neće promeniti. Zakon mora se poštuje. Stefane? Pa ne, ovo sve toliko zvuči razumljivo i jasno. Mislim, oko poštovanja zakona nema pregovora, ali mi smo sebe doveli u situaciju da mi moramo da pregovaramo oko poštovanja zakona. Jedno pitanje. Ako ne pregovaramo, u redu, proglasimo svi bojkot, kako ćemo da dovedemo, da li postoji način da mi dovedemo vlast da poštuje zakon? Da li postoji bilo kakav način osim pregovora i da li očekujemo da nakon bojkota se onda uključe možda neki aktivni parlamentarci i da onda u možda dogovor sa njima i nakon toga nekih pregovora da obezbedimo te uslove? To je ono što mene lično me buni. Ako nećemo da pregovaramo oko poštovanja zakona koje očigledno krše, mislim, nema tu pregovor, oni krše zakon, to je ovo što Sofija kaže, ovaj član će se poštovati, ovaj neće. Dakle, mi stvarno oko toga pregovaramo, ali šta je alternativa? To je ono što me... Da li su protesti, još jedna stvar, protesti nisu spomenuti u izveštaju Evropske komisije. Spomenuti kriza parlamenta. Kriza parlamenta je ono što je izazvalo reakciju Evropske unije. E, to je ono. Nakon bojkota izbora, ja ne znam kako će pokret slobodnih građana... Kriza parlamenta je također uzrokovana zahtevima između ostalog protesta i... Apsolutno, dobro, ali idemo sad. Nastavljaju se protesti, bojkotovali smo svi. I onda imamo parlament u kome nema opozicije, ima neke druge opozicije koje uđe, onda ne postoji, onda nemamo krizu parlamenta. Imamo proteste, ali nemamo krizu. Imamo krizu demokratije, mi nemamo krizu parlamenta, mislim. Ali kad se, evo, pitanje je to. I to sad slušamo svaki dan. S jedne strane slušamo tu opravdani protest raznih ljudi koji protestuju sa tom podelom ako si protiv bojkota, ti si za Vučića. Znači, ljudi imaju protest, osjećaju se uvređeno, nemoj da me stavljaš u taj koš. I to se pita, a izvini, a šta ako ne pregovori? Evo, i šta je alternativa? Sve ovo što Stefan pita, šta ako ne pregovaramo? Ja mislim da ako se stranke opozicije odluče za strategiju bojkota, to nikako ne znači sede kući i naprosto čekaju da se završe izbori. To je samo prvi korak da vi donesete jasnu odluku koja će vas obavezati na vrlo ozbiljno političko delovanje, na tabananje Srbijom, ne na ovo sedenje po kafićima u krugu dvojke i lamentiranje nad tužnom sudbinom, nego na tabananje Srbijom, da se objasni zašto nema uslova za izbore,
zašto građani ne treba da izađu na takve izbore i sa jasno projektovanim ciljem tog bojkota, šta je to cilj? Ne znam, jer cilj recimo da padne izlaznost ispod četvorke. Ako padne na 30 i nešto i mislite da će biti Vučiću sve jedno u smislu ima li legitimitet i da li će ga gledati sa strane kao nekoga ko ima isti legitimitet kao kad izađe 45 ili 50%. Ja mislim da to nisu iste stvari. Mi jasno možemo sada da vidimo da Evropska unija, međunarodna zajednica, koje god od tih pleonazama ili tih eufemizama da koristimo, da nisu zapravo suštinski zainteresovani za pitanja koja nas kao građane interesuju. Njima je nešto drugo na agendi i to svi dobro znamo. I u takvoj situaciji i njima je interes zapravo da povuku opoziciju na izbore. I to je nevolja opozicije što se nalazi u takvom procepu, a još je nikad slabija, nikad lošije organizovana. I to su sve grdni problemi. Ali s druge strane, postoji i ono što znamo da je jedan veliki kapacitet onih koji inače ne izlaze na izbore. Dakle, izlaznost inače nije velika. Veliko nezadovoljstvo inače političkom elitom celokupnom i to su stvari koje treba da se nekako naplate ako je to odluka iza koje stajemo i za koje ozbiljno politički delujemo. Sve ovo što profesor kaže ja potpisujem, ali to moraju da kažu političari. Apsolutno. Profesor sa fakulteta. Nije moje, naravno. Mi ovde, tako je, to je ovo, mi imamo ovde problem u tome. Koji političari treba? Za sad se čeka vaš odgovor. Ako ćemo da napravimo, dakle, najbolje bi bilo da mi imamo svi, da budemo svi jedinstveni. Idemo svi u bojkot i pokret u slobodnih građana, to je jasno. Mene samo brine ona stvar da ja ne mislim, ja lično, kao građan iz Srbije, ne mislim da se bojkot radi, da se... kako bih to rekao, da se kampanja bojkota radi dobro. Šta je ono što mene brine? Ja imam poznanike u Beogradu koji ne znaju da je bojkot uopšte opcija. A zamislite negde drugde. A to nema, Stefane, veze sa bojkotom, nego sa stanjem u medijima. Od toga smo počeli. Profesor je baš pomenuta Bananje. Dakle, na ovo vaše pitanje, to je pitanje svih pitanja. Kako će ljudi koji su sada na vlasti sa vlasti sići? Ja lično mislim da se to neće desiti na izborima. Zato što iz svega što vidimo, dakle, načina na koji su izbori, mislim da smo imali od 2012. na ovamo, isključujući izbore 2012. jer oni smatram da su sprovedeni u regularnoj atmosferi. Imali smo 4 ciklusa izbora, ako uključimo i ove beogradske koji su, kako kažem, napumpavani na nivo praktično nacionalnog pitanja. I mi vrlo dobro znamo kako su ti izbori izgledali. Vidimo sada kako se fingiraju ovi pregovori. Ja sam i pisala o tome kako izgleda odluka vlade o formiranju te radne grupe koja treba da se bavi navodno izmenama nekih zakona, kako izgleda taj zaključak o poštovanju jednog člana jednog zakona, kako izgleda sastav te radne grupe. Dakle, to je sve, izvinite na izrazu, smešno. Na čelu te radne grupe je čovjek koji je 2016, tako gospodin Stefanović, koji je 2016 obećavao da će policija učestvovati direktno u zaštiti njihovih birača, da ne bude izborne krađe, jer tada je valjda trebalo neko SNS-u da ukrade neke glasove. Evo u decembru, dakle to je bilo pre nepunih godinu dana, u decembru je rekao da je on lično poslao državnu sekretarku u Lučane, da ona tamo reguliše situaciju, uhapšeni su neki opozicioni kandidati i tako dalje. Dakle, mi takvog čoveka imamo na čelu jedne takve radne grupe. Jedini zadatak, ja sam lično čitala tu odluku na službenom glasniku, pošto je i dalje u javnosti nema, jedini zadatak te radne grupe je da u roku od 6 meseci napiše izveštaj, čak se ne kaže ni o čemu, i da ga dostavi odboru, ne znamo kom, i vladi. Dakle, kada pogledate način na koji su izbori sprovedeni od 2012. do danas i kakvi se potezi sada povlače, vidi se da se radi o jednoj igri u kojoj je jedini cilj da se opozicija uvuče, da stane na taj listić i da nekako dobijemo taj privid izbora i demokratičnosti, ali to se neće desiti. Tako da ja mislim da je bojkot dobar izbor, da je potpuno odvojen pitanje kako će ovi ljudi sići sa vlasti, ali sasvim sigurno neće sići time što će opozicione stranke sada učestvovati u tom igrokazu. I samo ako mi dozvolite još jednu kratku stvar. Mislim da nije
nevažno napomenuti i da je dobra ilustracija situacije. Organizacija gospodina Simića, Pokret slobodnih građana, je zapravo udruženje građana. Udruženje je građana zato što je vama da biste osnovali političku stranku treba 10.000 potpisa i najmanje 50.000 evra da ih overite. Dakle, vama je već u tom prvom, a političke stranke su te koje su registrovane da učestvuju na izborima, udruženja građana nisu. Teoretski, organizacija gospodina Simića može da dođe nadležna inspekcija i da kaže vi radite mimo zakona, vi niste registrovani da učestvujete na izborima. Dakle, hoću da kažem da već od samog starta, od činjenice ko može da učestvuje na izborima i pod kojim uslovima može da se registruje, stvari su okrenute na glavačke. A vi kažete mi treba o tome da pregovaramo. Vi treba da se registrujete kao stranka i da lepo možete da učestvujete na izborima. Tako je, mi i radimo na tome i baš ovih 50.000 evra koje ste vi spomenuli, je nama problem da osnujemo političku partiju, ali šta je tu? Pa pričamo o bojkotu i o izlasku eventualno na izbore. Ima tu još jedna stvar. Naravno, grupa građana može da izađe na izbore ako se tako registruje. Vi možete da registrujete novu grupu građana i da izađete na izbore. Nebitno, u ovom trenutku to uopšte nije tema. Mi hoćemo samo da vidimo kako će da prođu ovi pregovori sa bivšim evropskim parlamentarcima, mi ćemo doneti odluku sigurno. Ali šta očekujete? Hoćete li učestvovati? Dakle, prvo pitanje, da li ste dobili poziv da učestvujete u tim razgovorima? Zvaničan poziv nismo dobili, s obzirom da je Pokret slobodnih građana i uputio taj zahtev da se Evropska unija. A niste dobili zvaničan poziv? Nismo još uvijek dobili zvaničan poziv. A vi ste ih pozvani, a niste dobili poziv? Tako je, mi smo ih pozvali još uvijek. Zanimljivo. Ja sam čak nisam što govorio, možda je predsjedništvo dobilo, nisam bio u kontaktu s njima, pa ne znam. Ali još jedna stvar. Gospođa Sofija, ne, samo jedna stvar. Ja, koju god odluku političku donao, ne ja, nego Pokret slobodnih građana ili bilo koja druga politička organizacija, mi ćemo snositi političke posljedice za svaku svoju odluku. Ili dobre, ili loše. Svako treba i mora da kaže svoj stav, kao što je, gospođa, pošto je pravnica i poznaje tematiku i profesor, isto. Ali s dužnom poštovanje, oni nemaju političku odgovornost. Meni profesora mogu da sretnem na ulici nakon izbora da kaže, pa znaš šta, ja sam se... Stefane, nemate ni političku odgovornost, vi ste udruženje građana. Jesmo udruženje građana, znači ne možete čak ni da budete u ovim uslovima stranka. Ali zašto je toliko onda bitno, ako smo udruženje građana, evo, u redu, ne možemo da učestvujemo na izbori, zašto je toliko bitno šta će Pokret slobodnih građana da uradi? Pa ne znam, to je pitanje za medije koje ne prave tu distinciju. Pa je očigledno, pa nije očigledno da postoji želja da se zna šta će Pokret slobodnih građana da uradi po nekim istraživanjama koje mi gledamo. Mi otprilike tu smo negde oko cenzusa, ali mi uopšte ne razmišljamo o brojkama. Nama čak i novac nije primaran, ja to moram da kažem. Jer da je nama novac primaran, mi bi rekli u redu, idemo na izbore i uopšte ne razmišljamo o bilo čemu drugom. Mi funkcionišemo. Ali dobro, kad kažete probat ćemo sve dok ne iscrpimo sve mogućnosti, nećemo da donesemo tu odluku i sad se vraćamo na ono što smo pomenuli pre 20 minuta, a kad vi kažete da pokušamo sve, to znači da dođete u tog momenta da dođe taj jedan poziv i da se Vučić osjeti toliko pritisnut. Ali mediji ne... To reši. Gospodin Vučić, moje lično mišljenje, medije nikad neće dozvoliti. Mediji nikad neće biti slobodni za vreme njegovog vlada. Mi hoćemo da dođemo u tu situaciju, da nakon toga nama niko ne može da dođe da kaže ni iz međunarodne zajednice koje je pominjao profesor, niti sa domaće strane i da kaže niste probali sve. Probali smo sve, ništa nije uspelo, idemo u bojkot i nakon toga krećemo u ovo tabananje koje je profesor rekao i obilazimo celu Srbiju i objašnjamo kada Pokret slobodnih građana bude doneo odluku. On će jasno izneti svoj stav zašto je tu odluku doneo, šta očekuje nakon izbora i da li će, šta ćemo uraditi ako ne uspemo u tom. Jel možete, šta od ove argumentacije jedne i druge? Pa, nažalost, došli smo... Jel ima nešto što možete da kažete, da, vidiš, to je tačno. Da, nije loše da dođete u tu poziciju i da možete da kažete sve sam probao i evo neću. Jel vam to deluje kao neki... Vidite, ja nisam ništa govorio o tome da li neko sad treba da učestvuje u nekim pregovorima ili ne. Prosto mislim da ako ćemo da gledamo, realno ne postoji ni dovoljno vremena sve i da se oko nečega kao dogovorimo. Evo, od... Recimo da je odrobljavanje medija ili nekako upristojiti, ne znam, medije sa nacionalnom frekvencijom nešto što bi trebalo da bude neki ključni zahtev. Ja ne vidim da ima dovoljno vremena za to da bi se ikakav efekat postigao. Ali recimo taj argument
jedna primetba je ta, ono, aha, kao to, poslali su nam bivše parlamentarce. Drugi argument je da je potpuno svejedno da su bivši ili ne bivši i da je jako važno da se u to umešao Evropski parlament i da oni posreduju tim razgovorima. A onda hoću da uvežem to sa tim, ako oni, ako Evropska unija i Evropski parlament jasno ne daju podršku u bojkotu, da li smo mi tu u problemu? I tu hoću da vas uvažim sa tim. Ako vi, na primjer, javno govorite o tome da Srbija nije pravna država, a imate prošle nedelje da Zagorka Dolovac dobija orden Legije časti, da li smo onda mi tu u nekoj zamci? Pa ne bih rekao. Pazite, različite su stvari o kojima pričamo. Ja se slažem sa onim što Stefan kaže. Naravno, moja odgovornost za javno izgovorenu reč i za plediranje za određenu političko delovanje nema istu težinu kao nekoga ko vodi određenu političku partiju. Tu su stvari potpuno jasne. Ja se baš zbog toga i negde i klonim da o tim stvarima govorim. Kad je reč o tome da li jesmo ili nismo pravna država, osjećam se mnogo pozvanijim da o toj stvari govorim i nemam tu nikakvih sumnji i činjenica da je neko ko se nalazi na čelu tužilaštva u Srbiji dobio takvu jednu nagradu. Meni ni na koji način ne šalje ni poruku da neko sa strane to vidi kao, ne znam, Srbija je par excellence pravna država, jer na mnogim drugim sitnim stvarima vidimo kako nas zapravo tretiraju i kako zapravo pokazuju nepoverenje u to da su naše institucije sposobne da se na odgovarajući način nose sa problemima. Dakle, ono što ja hoću da vas pitam, dakle, da li ima ikakvog smisla da li ima ikakvog smisla eventualni bojkot ili bilo šta, ako je jasno da nemamo podršku međunarodne zajednice? I da oni žmure na sve, pa i na pravnu državu, pa i na medije, pa i na ovo, koliko god izvešta izgleda ovako ili onako. Ja mislim da je to naše pitanje, da ne treba mnogo da se uopšte tangiramo. Dakle, mi jesmo zemlja koja ima nekakve međunarodne odnose, koja pokušava, makar deklarativno, da se učlani u Evropsku uniju i naravno da će oni imati nekakav stav prema onome što se dešava u Srbiji. Ali ja mislim da mi nismo svoju sudbinu prepustili njima, jel, ili ne bi trebalo to da uradimo i da ako smo shvatili da je određeni proces kontaminiran u toj meri, da više u njemu nema smisla učestvovati, onda je to naša odluka i mi znamo zašto je donosimo. Jer ne znam, ako vi sada recimo u ovu vodu sipate jedan deci mastila, da li mi i dalje možemo tu vodu da zovemo vodom, jel? Da li su ti izbori i dalje izbori? Ja bih podsjetila gospodina Simića na jednu situaciju sa kandidatom Pokreta slobodnih građana iz 2017. godine. Ako se sećate, bilo je insistiranje zbog sumnji na izbornu krađu, dakle, na tu finalnu manifestaciju izborne krađe koja podrazumeva ubacivanje listića u kutiju. Bilo je sumnji da se na određenim biračkim mestima u Novom Pazaru to desilo i ako se ne varam da je na 25... biračkih mesta izvršen uvid u Đakove u Republičkoj izbornoj komisiji, gde je utvrđeno da tu zapravo u odnosu na ono što stoji u zapisnicima i što stoji u Đakovima, recimo u biračkom mestu postoji neka razlika od 40 glasova. Pa smo onda sutradan videli u živom programu peglane listiće, pa je onda taj čovek koji je bio predsednik Republičke izborne komisije mesec i po dana nakon što su proglašeni izbori podneo ostavku zbog toga što je bio u sukobu interesa itd. Dakle, mi imamo i sa kandidatom slobodnih građana, koji umeđu vremenu otišao, radi nešto drugo, nije uopšte bitno. Imali smo jednu situaciju u kojoj vi zaista na kraju se pitate, dobro, ulažem i vreme, ulažem i novac, izlažem se ovom tabloidnom razvlačenju i tako dalje. Na kraju utvrdim da su mi ukrali po biračkom mestu 40 glasova i ja na kraju ne mogu da uradim ništa i moram da odem iz politike. Dakle, da li je to scenario koji je smislen? Da li mi treba time da se bavimo ili treba da se bavimo ovim što kaže profesor Jovanović? Da kažemo, ok, ovo više nije igra
za nas, ovde nema ništa za nas, ovde je sve nefer, ovde je sve naopako, ovde je sve mimo bilo kakvih civilizacijskih pravila, mi ćemo da napravimo drugu strategiju i ono što nama treba jeste ne pobeda na izborima, nego trebaju nam izbori. Mi ih sada nemamo i mislim da smo svi, kakvu god odluku bilo ko doneo, uskraćeni temeljno za naše izborno pravo, jer u ovim uslovima, čak i ako smo profesori univerziteta, da ne pričam ako smo ovi radnici iz Namenske, mi ne možemo slobodno da izađemo na izbore. Stepan, ne? Jasno je ovo sve, ne morate mi podsjetiti sve, ja to znam i pamtim. Prva stvar, ako Pokret slobodnih građana se zalaže, Srbija postane punopravni član Evropske unije. Nama je vrlo bitno šta naši partneri iz Evropske unije kažu. Sve, jako nam je bitno. I zato hoćemo da čujemo, jer nećemo da nam sutra neko dođe i kaže, ali vi niste nas saslušali. O, da, jesmo. Bili smo. A sad ne možete vi već unapred njima da kažete, ali vi nas niste htjeli saslušati, evo, 7 godina. Ne, pa evo, poslali smo, došli su, ajte da pustimo da prođe ovo, neće to dugo da traje. Ajte da pustimo ovo da prođe, nakon toga opet kažem, ako ne bude ništa, ako ne otvore medije, ako ostale stvari ne ispune, ali čekajte, evo nek bude, nek se u to sad nek na 4 sesije oni kažu da, otvorit ćemo. Evo vidimo medije, mislim, kako da vam kažem. Pa ne, mogu oni da kažu da će da otvore, ako se ne otvori. Ali dobro, nek se otvori od ponedeljka, jer to je dovoljno da izađete na izbore u martu. Tu onda imamo drugu jednu stvar. Mi tu pitamo prvo naše članstvo, drugo predsjedništvo, ja sam član izvršnog odbora, neću moći da utičem. Dobro, pitajte sebe i svoju savjest. Nek se otvori preksutra ili u martu. Ja mislim da smo, ne u martu. I to normalno da je u martu. Ako se otvore mediji, ako mi mislimo da smo sposobni od vlasti, ja lično mislim da jesmo, onda je dovoljno i kraći period da ako nam otvore medije, pogotovo na RTS-u, ne moramo mi da dođemo do te mere da ti uslovi budu totalno fair. Ali mi kroz instituciju, onda kad uđemo u institucije, mi onda možemo da vršimo pritisak jer nas ima više. Ali nebitno to. Još jednu stvar bih naglasio. Šta je jako bitno? Ta obećanja, bit će bolje ako budemo bojkotovali, ako izađemo na izbore. Ta lažna nada je nešto što nas ubije poslednjih 30 godina. Ajte onda da kažemo, idemo u bojkot, ali nemojte da očekujete da će u narednih 2, 3, 4 godine da bude promjena. Jer građani očekuju onda promjenu u naredne 2 godine i mi ispadnemo lažovi što do promjene nije došlo. Nego ćemo onda da kažemo, ne kažem da su ovo rekli kolege, nego kažem generalno na političar u Srbiji, pogotovo iz opozicije, gledam, a to radi i vlast, ućemo u Europsku uniju 2025. Nećemo ući u Europsku uniju 2025. To građani moraju da znaju. E, to je ono. Ali šta će građani? Bojkot sam po sebi nije nikakvo obećanje, niti rajsko ostrvo. Dakle, bojkot je način da se delegitimizuju izbori koji to nisu. I kako dolazimo do slobodnih izbora nakon bojkota? Koliko sam razumela, moramo na pauzu. Jesam dobro razumela? Stole. Sad moramo da se konsultujemo. Jel imamo gledalce ili mi nastavimo da razgovaramo? Ovde mi niko ne daje nikakav znak. Da, imamo. Dobroveče. Izvolite. Jovan ovde iz Beograda. E, samo Jovanu da vam kažem nešto odno. Znači, nešto smo prekoračili termine i onda neću samo vas da prekidam, nego sve. Znači, imamo ukupno 5 minuta, a želela bih da vas čujem što više. Izvolite. Znači, glasno za predlog broj 7, gospodin iz Namenske, što mu je sin nastradao. To je, ja mislim, 6. Ja mislim da je 7. Dobro, 6. Ajde, da ne uzimamo puno vremena. Evo, jedan kratak komentar. Znači, samo mislim da je ovo onaj glavni odraz naše države, bukvalno, gde su krenuli da se ujedaju braća jedan na drugog da idu i to je ono što je strašno. I ne znaju, oni su došli da pozdrave čoveka koji izlazi iz Audija, oni su došli autobusima ili organizovano, kako god da su došli. I samo jedno pitanje za ovog gospodina iz Pokreta slobodnih građana, šta im još treba, pored celih ovih utisaka koje su videli danas kod vas, da shvate da mediji nikad neće biti otvoreni? Mislim da gospodin je rekao da to i ne očekuje da će se mediji ikad otvoriti. Pa šta onda očekuje uopšte? Ok, hvala vam najljepše, lako noć. And I can hardly speak, hardly sing. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Izvolite. Evo, Boris iz Beograda, baš mi drago što sam se povezao.
Dobro, da pozdravim naravno sve. Skratite te pozdrave, nego... Pa evo ovako, znači, svi predlozi su aktualni i da kažem da je ovo drugo, ovaj drugi, predlog broj dva. Znači, bezumno. Bezumno, sad ovako, znači, da budem kratak i brz. Znači, da li mora da se šutne flaša na policajca da bi se... da se bude uhapšen, da bi se dobio legitimitet da se bude na utisku nedelje. To je pitanje za gospodina Stefana koji ne, to je pitanje za mene. To je pitanje pripasano za mene. Nije se on pozvao u ovu emisiju, nego sam ga ja pozvala. Da, dobro, vi ste ga pozvali, dobro. Uh-huh. Znači, on je teko neki publicitet na osnovu toga. Uh-huh. Također, jedan utisak koji je, nije pomenut i nije uopšte u javnosti poznat, a to je da li je istina da je Miša Vatić došao u Beogradsku sinagogu na veliki praznik da bi tim činom pružio podršku rabinu Isaka Asijela? I to je veoma ovako interesantno pitanje koje bi možda bilo interesantno da se o tome priča i da se izjasni ko je tu, zašto je Miša Vatić došao na jedan veliki praznik. Jel vi znate da je došao? Ili ne, ili iste načine. Da, jeste, ja znam, jeste. Hvala vam najljepše, lako noć. Longs to kiss your lips, longs to hold. Samo da znate, ovo vam peva Meryl Streep lično. Prednog, da čujemo koji je prednog vaš najjači utisak. Izvolite. Halo, dobroveče. Izvolite. Saša iz Novog Sada, moj utisak je broj 6. I čudi me samo da ti nesrećni zloditelji nisu proglašeni za državne neprijatelje i da ruše vlast i to sve. A što se tiče bojkota, ja bih rekao da je danas 6. oktobar i da je vreme da svi građani, pa i slobodni građani, okrenu leđa već više onima koji žele da mi njima aplaudiramo dok mi sami govorimo. Eto, toliko, treba ih bojkotovati. Ne, nije pitanje bojkot parlamenta, pitanje je bojkot na svakom koraku. Okrenuti im leđe na ulici, izaći iz prostorije u kojoj se nalaze, ne ići sa njima na konferencije za novinare. Hvala vam najljepše, laku noć. No one will ever know the one who loves you so. No, you don't. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Miroslav iz Kragujevca. Čast će biti u utisku nedelje. Bićemo kratki i jasni. Glasamo za predlog 400 udaraca. Mislim da posle ovog predloga zaista možemo da se zapitamo gde je dno i da postoji nešto ispod dna, dancetovog dna, jel? I definitivno mnoge smo preživjeli, Miloševića i preživjet ćemo i sadašnjeg predsjednika, ali ljude koji su u ovom predlogu i ljude koje možemo da sretamo svakog dana na ulici, teško da ćemo moći ikada da preživimo. Da vas pitam samo nešto, da vas pitam, a sad niko vas ne vidi i ne znam ni ko ste, ali ako može iskreno, da li ste ikada igde išli da tapšete po nalogu? Osim pevačima i grupama koje volim da slušam na koncertima, ne. I časti da sad ja vam mogu da kažem laku noć i hvala puno. Hvala, laku noć. Pa evo, da, sad mogu da pitam šta je vaš najjači utisak, ali... Pa mislim da je jasno šta je moj najjači utisak. Da, dakle, majica. Da, broj 400 udaraca. I dalje se pitam, da li ta plata vredna, sve do toga. Je li imate neki odgovor na ovo što ste čuli od gledalaca? Dobro pitanje ovo, da li ja imam legitimitet, pa... Čak ja uvijek to i pričam. Objektivno da se meni to nije desilo, da verovatno ne bih. Pričao sam o tim partijskim hobotnicama i sa ostalo ne bih sad ulazio u to dublje, ali verovatno da mi se to nije desilo, teško da bih
i izborio svoje mjesto da sedim ovdje. Dobro, evo da ja iskoristim taj moment. Da, nije bilo pitanje za Stefana, nije se Stefana ovdje pozvao i nije mu bio legitimitet što je uhapšen i priznajem čak i da sam zaboravila bilo na taj moment, od toga sam se setila dok sam se spremila za emisiju. A razlog je bio baš kao za svo troje mojih večerašnjih gostiju. Ono što javnost govori, a da li iskreno ili neiskreno, to ne znam, da ste željni novih lica. Meni se činilo da sam imala tri nova lica i verujem da ćete razumeti zašto je bilo važno da se oni pojave. Sofija, šta je najčešće? Slažem se, mislim da iako su svi predlozi ostavljaju utisak, da ovaj ostavlja najjači i to u smislu da su zapravo tu obe strane potpuno izgubile dostojanstvo i koliko god osuđujemo potez ovih radnika, ti ljudi su zapravo žrtve i mislim da to u tom kontekstu treba i gledati. To je to, moj glas ide na 6. Pa evo, pošto je očigledno da će taj predlog odneti pobedu, onda ja mogu lakše da dam svoj glas ipak ovom drugom predlogu. Rekao sam već da je to nekako paradigma trenutnog stanja u društvu, ta epizoda koja pokazuje sav sunovrat medija sa nacionalnom frekvencijom, oni koji sebe nazivaju novinarima, oni koji gostuju u tim emisijama kao nekakvi vajni analitičari, pokazuje u kakvom se blatu zapravo nalazimo i nažalost ne ostavlja baš mnogo nekakvih prostora za nadu. Ja se iskreno nadam, to je na kraju krajeva nešto što o čemu studente podučavam, a to je da su izbori mesto na kojem se dobija i gubi vlast. Nažalost, mi jesmo došli u tačku u kojoj verovatno nemali broj građana se pita da li je zamislivo da ova vlast napusti svoje pozicije nakon nekakvih izbora. Ja eto, i dalje se iskreno nadam da je to moguće, samo što znam da to nisu ovi izbori, tako da ta borba je duga i teška i tek zapravo treba da se otvori, a na tom putu mislim da je prvi korak da sagledamo gde se danas nalazimo i imali elementarnih uslova za nekakve fair demokratske izbore. Ja lično ih i dalje ne vidim. Hvala vam najljepše što ste bili večeras. Nadam se da se sledeće nedelje neću iz početka izvinjavati što ste bili ovde. Najjači utisak je bez sumnje broj 6. Tako su glasali i gledalci preko Twittera. I moj utisak van liste je predlog da, evo, gledali smo predlozima neke redovne analitičare i da pratite jednog od njih koji se lažno predstavlja pod ženskim imenom Ivana Pejaković. Pa nije loše da vidite šta Ivana Pejaković piše, Magda Pejaković joj piše u nazivu na Twitteru, a možda nađete da se to baš poklapa sa jednim od najrevnosnijih analitičara koji zna sve o svemu i koji najviše zna koliko je ova emisija važna. Laku noć i sve najbolje. Turbulentno je bilo ovde ispred suda gde smo mi sada, s obzirom da je jedan od optuženih i direktor Namenske koji je na čelu tog preduzeća čak 37 godina. Njega je ovde danas došlo da podrži oko 400 radnika i radnica. Evo kako je to izgledalo. Ovo je jednostavno barutana, dešava se nažalost takve situacije, ljudi se opuste, zaborave malo, pa se napravi propust koji evo može da košta života, ali ne smatramo da zato treba sada da odgovara generalni direktor ili neko od rukovodilaca. Došli smo svako svojim kolima, mislim ono onako. Sve čovek do čoveka, sve ljudstvo do ljudstva, sve karakter do karaktera. Sve karakterne osobine imaju.